Federacije banaka hrane deluje na prostoru cele Srbije i mi uglavnom radimo sa hranom. Ovo je prvi put da imamo jednu domaću farmaceutsku društveno odgovornu kompaniju Farmanovu, koja nam je donirala ogromnu količinu vitamina i mi smo negde krenuli da to delimo socijalno ugroženima. Naravno, svi smo svesni da u ovom periodu COVID-a da su najveći teret u stvari podneli baš zdravstveni radnici koji su nama neophodni. Ja bih želeo da ovom donacijom zaista njima poboljšamo imunitet, da se niko ne leči i da svi ostanemo živi i zdravi. I ovo je više, kad pričamo o sumi, tu cifra više nije bitna, više je bitno da pokažemo da zaista neko prepoznaje njihov trud i zalaganje. Pirot je nama jedan dragi grad i evo ja sad koristim i priliku da najavim da ovo nije naša prva i poslednja saradnja. Mi smo već sarađivali, ali sada počinje jedna akcija Spasimo hranu, spasimo humanost, tako da ćemo se videti već sledeće nedelje. Imamo najavu kompanije Nestle i drugih kompanija, tako da ćemo danas iskoristiti ovu priliku da se povežemo sa ljudima iz Centra za socijalni rad, zahvaljujući gospodinu direktoru, i nadam se da ćemo se videti još sledeće nedelje.